Ja sam u karate u 19 godina i eto, slobodno mogu reći da je ovo neka kruna moje karijere u ovom trenutku. Zaista veliki uspeh, toliko timova, toliko fantastičnih igrača i tako dalje. Mislim, takmičenje je bilo zaista neverovatno. Kako gledate vi ovaj vaš uspeh? Pa dobro, da vam kažem iskreno, da mi je neko pre početka takmičenja ponudio bronzanu medalju, ja bih je obe ručke prihvatio. Zaista je danas bilo mnogo dobrih boraca i mogao se vidjeti stvarno dobar karate, ali eto, uz pomoć mog tima i uz pomoć naših ljudi koji su ovde bili uz mene, uspeli smo da napravimo dobar rezultat. Toliko godina ste u karateu, naprimer ovako, šta bi rekli za mlade koji gledaju i kaže, možda bi ja mogao tako ko Mirko? Pa znate kako, eto sad, da ne bude što sam ja u karateu pa hvalim karate, ali karate je izuzetna veština na prvom mestu, pa onda se može vežbati i kao sport, i to je nešto što je posebno dobro za mladu decu, znači za decu koje imaju 4, 5, 6 godina, da počnu zbog razvoja njihove motorike. A sa nekim ozbiljnijim vežbanjem karate se kreće kasnije, prilike 12-13 godina. Evo, kako vidite karate u Srbiji? Šta bi vi rekli, šta treba da se popravi? Kako mi, što kaže, dostignemo maksimum što bi mogli da dostignemo u karateu? Pa znate kako, karate u Srbiji ima, da kažem, jedan problem kao i karate u svetu, a to je ta podeljenost na federacije. Ono što bi bilo najbolje za karate je jedno ujedinjenje svih stilova i pravaca. I to je nešto što bi zasigurno mnogo doprinelo kvalitetu i jednostavno poboljšalo i naše sportske rezultate. Da li vidite neki napredak u tom pravcu u narednih par godina? Pa znate kako, ja kao takmičar se stvarno ne bavim time. Iz nekog mog ugla iskreno mislim da nema napretka. Mislim da bi se trebali okrenuti drugom pravcu, a to je pravac ulaganja u decu. Jer budućnosti u deci, jednostavno moramo ulagati u njih i raditi sa njima, i onda ćemo za par godina dobiti kvalitetne ljude. Da li razmišljate da se malo više, kad završite vašu karijeru, posvetite mladima? Pa znate kako, da se posvetim više, to je prava reč, jer ja sam i sada dosta posvećen, da kažem, mladima, jer trener sam karate kluba Raška i radim u osnovnoj školi u Raški, tako da, eto, deca su moj život, da tako kažem, ali mislim da mnogo više treba ulagati u njih. Evo, sad kad se vratite, vaši mališani kaže, jao, naš profesor šampion osvojio medalju. Pa dobro, da, to je mnogo bolja varijanta od one gde bi me možda malo i prozivali, tako da, eto, sigurno će im biti drago. Kako vidite vaš rad dalje što se tiče karatea? Pa znate kako, nas vrlo uskoro očekuju nova takmičenja, to je za 2 meseca imamo evropsko prvenstvo, nemamo mnogo vremena da slavimo i da odmaramo, moramo se okrenuti novim izazovima, jer ovo jeste veliki uspeh, ali to je već sada prošlost i trebamo se okrenuti nečemu što će da bude. Ali što kaže ono, treba ipak zastati malo i uživati ovim, to je veliki rad iza svega ovoga. Pa dobro, sigurno da, sigurno da ćemo jedno 10 dana odmora imati, ali eto da, stoji veliki rad i za mene lično, 3 meseca rada, 2 treninga dnevno, tako da eto, splatilo se. Evo, naši gledalci gledaju nas svuda, možda kaže i preko RTS-a, preko satelitskog programa, neka poruka mladima da i oni krenu, tako? Pa dobro, da, uvek poruka mladima svakako da budu u sportu. Nije bitno u kojem, ali jednostavno bitno je da ste u sportu i da odrastate kroz sport. Još jednom, Mirko, još jednom čestitke, zaista smo ponosni na vas za ovaj veliki uspeh i hvala što ste dali vreme za Srpsku televiziju. Hvala vama, eto, ja bih se zahvalio svim ljudima kod kuće, da kažem, članovima svog tima i jednostavno ovim ljudima koji su došli danas ovde da pomognu pravljanju ovog rezultata. Hvala puno. Poštovani gledalci, razgovaramo sa Nadom Sarić. Ona je član reprezentacije Srbije u karateu. Velika čast, jel ne? Kako ne nastupati na svetskom prvenstvu u malom broju reprezentaciju Srbije? Predstavljali smo samo Mirko Puzović i ja, ali je to možda još povećalo našu motivaciju i sigurno da je najveće zadovoljstvo bilo možda nama, baš u odnosu na sve ostale zemlje. I drago nam je što smo ovde među Srbima predstavljali Srbiju. Zaista fantastično, evo naš saradnik Dragan Ivanović.
On je pisao vama, bodrio vas, zaista fantastični uspjesi, zar ne? Pa jeste, Dragan stalno prati sva moja evropska prvenstva do sada i svjetska prvenstva, također i prvenstva ovaj karate kluba Prva petoletka i uopšte svih dešavanja u reprezentaciji Srbije. Tako da stvarno hvala njemu, a evo sada i ovdje smo, vi ste već upućeni da je bilo svjetsko prvenstvo i stvarno nam je drago što ste došli da ispratite sve ovo, to je nama veliki podstrek. Ovako, kako vi motivišete mlade da se oni bave sportom? Pre svega ponašanjem, rezultati dođu postepeno, ovaj, ali ponašanjem sigurno, jer u svemu tome treba da nosimo svoje ime i svoju čast i ponos, a onda kada izađemo van zemlje treba da se predstavimo i da predstavimo ne samo sebe, nego i svoj grad i svoju zemlju, da nas ljudi upoznaju i mislim da su sportisti najveći ambasadori u stvari naše zemlje. Evo, svi kaže, važno je učestvovati, ne mora se pobediti, vama je za malo pobegla medalja. Kako ne, pa najteži osjećaj je stvarno kada za malo pobegne medalja. Ja sam se mnogo spremala za ovo prvenstvo i do sada evo dva finala i dosta evropskih medalja. Dobro, ovog puta je izmaklo, pa bit će sljedeći put. Odmah u novembru nas očekuje evropsko prvenstvo i ja ću stvarno dati sve od sebe da i sa timom, ženskim borba timom i pojedinačno uzme medalju, donesem i Srbiji i svom gradu. Zaista prelepo, evo nas možda gledaju i preko RTS-a, ne samo ovdje u Americi, nego svuda u svetu, neka poruka. Prvo pozdrav svim Srbima i svima onima koji prate sport i dešavanja, sportska dešavanja. Pozdrav svim sportistima i čestitke svim našim sportistima, naravno odbojkašima koji su danas uzeli zlato. Pa poruka, ništa, budite i dalje uz sport i uz nas, a mi ćemo sigurno uvek vraćati dobrim rezultatom. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, mi smo ovdje sa Marko Tomić. On je sudija, je li tako? Da, naravno. Kako ste vi postali sudija? Pa poslije dugogodišnjeg bavljenja karateom i prestanka takmičarskog dela, nastavio sam da se bavim trenerskim poslom i kasnije položio za sudijsko zvanje prvo u našoj zemlji i poslije toga za internacionalno zvanje. I od tada sudim međunarodna takmičenja kao što su evropska i svjetska prvenstva. Ja, a gde živite? U Kruševcu. Iz Kruševca došli ste ovdje čak u Ameriku da budete jedan od sudija? Pa da, može se reći tako, inače ja iza sebe imam par svjetskih šampionata i evropskih prvenstava naravno i od 2004. godine praktično sve do sad sudio sam na svim evropskim šampionatima i svjetskim. To je ovo, fantastičan uspjeh za jednog mladog čovjeka, kako ste sve to postigli? Pa vidite kako, od malih nogu, od svoje četvrte godine se bavim karateom, dosta sam postigao i u takmičarskom delu, bio sam naš dugogodišnji kapiten i iza sebe imam niz titula na raznim međunarodnim takmičenjima, tako da je neki logičan sled okolnosti išao ka tome da kad prestanem da se bavim takmičarskim delom, položim za sudijsko zvanje i nastavim kao sudija. Kako ste se odlučili da prestanete sa takmičarskim delom? Pa možda je glavni uzrok tome povreda koju sam nosio već par godina i zaista je bilo teško raditi sa tom povredom. U nekom razmišljanju odlučio sam da prestanem sa takmičarskim delom, da se posvetim trenerskom poslu prvo i poslije toga i sudijskom. Mislim da nisam pogrešio jer iza sebe imam takmičare koji su mnogo bolje rezultate postigli od mene. Zaista veliki broj evropskih šampiona u klubu i mislim da ni malo nisam pogrešio što sam nastavio ovim stopama. Zaista fantastično, kako mlada, tako uspješan. Evo na primjer, kad gledate kako se oni bore, ja vam dođe neka kaže da vi uletite malo da pokažete kako to treba. Pa vidite kako, u suštini uvek je, čovjek se uvek pita da li bi mogao sad da nastavim, kako bi sve to izgledalo, ali u suštini i ovo je neki vid učestvovanja na svim tim takmičenjima, proživljavamo sve to što i ti takmičari proživljavaju i na neki način mislim da smo i dalje u toj priči i to je ono što nas održava. A da li stižete malo da vežbate, ali trenirate ili čekate, kaže... Sreća, sreća. Ne, naravno da treniram, karate je jedan od sportova gdje je zaista teško
demonstrirati nešto svojim vežbačima u klubu ili u reprezentaciji, pošto sam ja i jedan od trenera naše reprezentacije, ako niste spremni, ako niste u formi. Na neki način svi mi smo i dalje u treningu, neki više, neki manje, ali svi naši treneri i dalje treniraju. Znači nikad nema odmora, nema opuštenja, uvek ste spremni, pa, tako? Pa dobro, kada smo bili takmičari zasigurno da smo više trenirali i da smo bili spremni, ali trudimo se da i sada nastavimo. Ponekad i na tim pripremama reprezentacije imamo prilike da i treneri odrade po koji sparing sa našim trenutnim šampionima i takmičarima i sve je to na neki način pozitivno i lepo. Jeste imali prilike da iskoristite ovu veštinu, da se zaštitite, ili svi znaju, a to je, mako nećemo da ga diramo, znamo, on pa zna. Pa dobro, u suštini dok ste mlađi znate da uvek ima određenih, da tako kažem, klinaca koji žele da isprobaju koliko ste vi spremni, koliko ste zaista opasni, da tako kažem, ali vremenom steknete neku reputaciju i onda posle toga nemate više problema. Svi znaju, sklanjaju se, jednostavno ne pravi vam niko probleme. Mada mogu slobodno da kažem da su karatisti zaista povučeni, da oni praktično svoje znanje pokazuju gde treba, to su razna takmičenja širom sveta, nikako na ulici, i služe za primjer svim ostalima kako se treba ponašati. Znači ono, znamo da se branimo, ne napadamo dok ne moramo. Naravno, i mislim da je zaista mali broj onih koji su prinuđeni da se odbrane. Evo za kraj, naši mladi gledaju, kaže, možda i oni razmišljaju da i oni krenu vašim stopama, kaže, šta mislite? Vidite kako, karate je jedan divan sport i veština, jedan od najbrojnijih pojedinačnih sportova u svetu i zasigurno da je jedan od najbrojnijih zato što je toliko na neki način atraktivan i veliki broj mladih ga upražnjavaju. Za sve one buduće karatiste koji žele to da postanu, mogu slobodno da odaberu karate. Ja sam zasigurno ubeđen da se neće razočarati, jer toliki broj praktično disciplina tih takmičarskih i stvari na trenzima koje se vežbaju, sigurno da će im biti interesantno i da će biti zadovoljni. A i sutra dan, primjer radi, svi ti mališani koji se opredele da kasnije pređu u neki drugi sport, sigurno da će im karate mnogo pomoći, jer ga veliki broj stručnjaka praktično svrstava u bazične sportove, jer pravilno razvijaju svu konstituciju, stiče se određena koordinacija pokreta koja kasnije pomaže u svim sportovima. I naravno, ono što ja ističem, da svi ti pojedinačni sportovi mnogo bolje razvijaju, tako kažem, mentalni stav kod određenih ljudi, jer znaju da sve zavisi od njih, od njihovog truda i rada, što na neki način u ekipnim sportovima nije takva situacija, jer uvek možete da kažete, pa nisam ja kriv je onaj iz ekipe koji nije odradio posao kako treba. Znači, ovo je za sve mlade idealan sport koji će im pomoći da se razviju kako fizički, tako i psihički i da na neki način ih upute da idu u pravom smeru. Evo, na primjer, da li, pošto dolazite iz Srbije, na primjer, kada ste sudija, da li možete suditi i kad srpski tim, jer neko iz Srbije nastupa? Pa vidite kako, to je zaista retko ako se desi da nemamo dovoljan broj sudija, mada na ovakvim šampionatima uvek imamo dovoljan broj sudija, tako da je najpoštenije da sudije iz tih zemalja ne sude svojim predstavnicima, ne zbog toga što neko sumnja u njihovo praktično korektno suđenje, već je najbolje tako zbog svih ostalih i zbog publike i zbog ostalih zemalja, predstavnik ostalih zemalja, najidealnije da se ne sudi svojim takmičarima i to je ono s čime se svi slažu. Evo, na primjer, pošto naš program ne gledaju samo ovdje u Americi, možda će nešto od ovog programa da ide i za RTS. Neka poruka našim gledalcima, ma gde bili. Neka poruka. Pa vidite kako, držite se svi zajedno, evo mi smo imali prilike sad da nas ovde vi dočekate, praktično ova publika toliko hiljada kilometara od naše zemlje, i dalje da budete praktično vezani za svoju zemlju i da se držite zajedno svi ovi ljudi, to je najveće blago i praktično savjetujem svima da uvek znaju odakle su došli, da cene i poštuju sve ljude i svoje zemlje, da pomažu jedni drugima, jer kada se nađete u tuđini, veoma je potrebno da imate neko ko će vam izaći u susret. Hvala puno.